jestli se Boba napasala baba Báliska. Gotcha trojansku kabiletina. No veštice sva se zategnula kiular na mon magaretu. Ajde ti džela bolet, onda i naša dica skrenu na tu stranu, ki tvoj, poremeće ti si. Kad sam čula ovo zadnjo, priskočila sam pet redova, ki košuta prostrinjeta, strgla onom čovku mikrofon iz ruke i zaputila se prema sredini staze. Odnekud stvoše se fotografi i kamere. Ojo se ustanovi ispod njezike neka manta manekenka. Dignem mikrofon, ki da ću ga zagrst. Kipin! Vrijen! Navatri su nekoj se pale vištice. Tamo ne je vajk bilo misto. Nama, ženama, kurvama, robinjama, luđakinjama. Izgori ženska glavo! Nema, neću! Nema izlaza. Okrećem se oko sebe. Svi sa svima svojima, bezbrojnima. A ja sama, okružena. Ovako je bilo s Injanima kad je ono u nomad nadmoćne turske snage opgoriše. Faljen Isus i Marija! Dragi moji Sinjani, vidim pozdravili vi mene, red je da ja vama ozdravim. Nako kako me moja baba Cvita, Bog joj da pokoj učila. Taj sam pozdrav i ja svom sinu primila, kliko vidim on ga ne koristi. Ne zato što mu je partner Srbin, jer moj mu zet sve toleriše. Zet mi je baletan, jedan od najboljih u Berlinu. Takvi su umetnici, tolerantni. Takav je Berlin đavoga, on je tolerantan. Takva sam i ja postala, tolerantna. I ja plešem. Iđe na tanckurs. Tamo sam svoga muža upoznala. Ma nisam ja njega upoznala, nego prepoznala. Znate li taj osjećaj? Koga ne zna, neka ga traži. Al neš ga naći po tribinama. Po tribinama se navija. Al braćo i sestre, dok navijate za druge ili protiv drugi, ne vidite da ste navijeni. Navilo vas odgojem, kulturom, povišću, zavišću ili nekim drugim smećem. Cijeli sam život čistačica. Hoću početi primitivizam sa ovih prostora. Otvoriti škole, fakultete, srediti infrastrukturu, u pomoć razna preduzeća. S nasljedstvom moga pokojnoga muža. On me zavolio onakvu kako me ovaj kraj stvorio. Tija je volit sve što ja volim. I ja sam za njega tila isto. Plaka je od ganuća kad sam mu pričala u Gospi Sinjskoj šta nam ona znači. To je viteštvo! To je u sridu. To treba tražit. To treba živit.